Zlata je osmislila ovo uši od Minice imaju dve boje. Ja sam... ima novost. Čekaj da mu objasnim. Dobio sam bio energije. Ne prijatelj mi vidi. Pokazuje, ja gledam ne uvijem. Gledaj sad. Bio energije. Šta znači? Vidiš? Vidiš? Juš, šta radiš to? Vidiš? Gledaj sad, dobro. Ništa što radi, inače ne radi. Nema boje. Baš je zbog tog srebrnog pipo. Čekaj, još jednom. Čekaj, obradite paš kako menja boje. Ajde, sad se namisli. Srebrno, crveno. To je, evo vidiš, ovako.